Da li su krasili jelku za novu godinu? Ako niste, tu je Dragana Tucović Baranž da vam da nekoliko korisnih i pametnih savjeta na koji način to da uradite. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. E, otprilike ovi neki dani, da kažem, 24. i 25. obično taj katolički Božić bude dan kada se jelka piti. Ko ima deca, on je to uradio još ranije. Da, naravno, deca to traže. Mora da se uradi ranije. Otprilike kad je Siniša Mali okitio grad, tad smo i mi jeli. Dobro, ali mislim ko ima malu deca, ako imamo odraslo deca, evo kažem da je to sve neko vreme. Međutim, evo odmah ćemo da kažemo da smo se opredelili za živu jelku, za jelku sa busenom. I ovim drugima neću ni da pričam. To se podrazumije. Šalim se, ali živa jelka je interesantna zbog toga što ona zahteva neke ovako stvari u samoj nezi. Znači, kada je kupimo, ono što, o čemu treba da vodimo računa, ona će dobit ćemo naravno sa busenom. Moramo kupiti odmah ili posudu ili kutiju u kojoj će se ona nalaziti, jer ona mora prosto biti prava, uspravna. I kada donesemo stan, osnovna stvar je da ne bude nikako pored izvora toplote. Da li od radijatora? Da, da. Da li radijatora, bilo koji izvor toplote, nikako ne treba da bude jelka. Jelka treba da bude naše veselje i raspoloženje, a nikako nešto što će da nam napravi neke, da kažem, loše stvari. E sad, postoje nekakve verovanja da jelku koju stavljamo na severnu stranu kitimo sa plavim. Evo moja aranžmanica to plava. Na severnoj strani kao plavi trebaju da budu ukrasi. Ako je na zapadnoj strani treba budu zlatni, braunkasti itd. Kažem, to su verovanja. Mislim, prosto ovo malo zabave radi. Ako je severozapad, jugoistok, onda treba budu crveni i zlatni i tako. Eto to, ako ste zapamtili, zapamtili. Nije ništa obavezno. Obično one idu u uglove i nije dobro da jelka bude odmah kad uđete u stan, pa po feng shui-u nije dobro, zato što onda ona je ta pozitivna jelka predstavlja porodicu, jer to je bor, zapravo to je kao bor kuće i zato se i uzima četinar. Kao nešto što je dugovečno i sad vi jedan put zaustavite tu snagu, jel? Time što stavite negde ispred i mimoilazi se ta dobra energija. Kad smo kod dobre energije, dobro, htjela da bude pošto prednovogodišnje misli da tako kažem i neke stvari koje nisu baš... Inače ne govorim. Da, dobro. Da nam bude ovako zanimljivo. Znači, svaki ukućanin bi trebao da zakače nešto. Znači da se njegove energije zakači za tu sledeću godinu i da pritom pomisli neku želju koja će da može ispuni. Jelka će to da... Nisam znao da je kićenje jelke toliko komplikovano. E, ono što je sad opet nauka, ovo da se malo vraćamo na to, znači četinari rastu tako da uspravno i dobro samo ukoliko imaju vrh dobro očuvan, znači četinar kome strada vrh, po pravilu strada ceo. Dakle, ako je ovo naša živa jelka, ono o čemu vodimo računa prilikom kićenja, obavezno da ne oštetimo vrh. Sada stavimo vrlo prosto olovku uz vrh, pa vršni ukras. Najbolje da vršni ukras bude zvezda, to je opet po nekom verovanju da je to Hristos stavio na... u onoj pećini tamo spustio umesto jele na malo Hrista. Tako da, zvezdu upravo. Tako da, eto, kažem, i to verovanje postoji. To je legenda nekako. I prošli put sam zapamtio, prošle subote, ne puno boja. Kada govorimo o ukrasima, ne bi trebalo da budu na jelci. Da. I, znači, onda je dobro zalijemo. Presli od svog ovog kićenja, dobro je zalijemo, zakačemo te naše ukrase. 20 dana od prilike ona može da bude u našem stanu. E onda, kada hoćemo da je zasadimo, onda iznesemo, pošto se mi nećemo videti duže vreme, da znate. Obično se za Srpsku novu godinu, od prilike negde tada, ona sadi u prirodi.
Kad kažem sebi prirodu, je na vašem dvorištu ili tako da. Osnovno o čemu treba da vodite računa je da ona prvo mora da bude, da se sada iste tople prostori bude malo u hodniku nekoliko dana, pa tek onda kada je zemlja nije smrznuta, jeste, kada zemlja nije smrznuta, onda je tu sadimo. I ako je sadimo, znači ono o čemu posebno treba da vodimo računa da je ona 3 do 5 metara udaljena od objekta. Jer ne smemo nikako zaboraviti da će ona da poraste i da će to veliki četinar koji, u jedan veliki četinar koji može sve da nam ovaj oko blokira i dole da se ove te žile pojave ispod temelja i tako dalje. Da. Za one za koje je sve to komplikovano, ovaj jedan aranžman koji ste nam doneli može biti za one koji imaju manji stan ili... Da, prosto ljudi koji, većina ljudi koji nemaju decu i tako dalje se odlučuju za aranžmane, pa i oni koji imaju, znate, vole da im se to bude sad na sredini, pa stalno ručavaju oko toga u ovim novogodišnjim praznicima. Ove godine u samodi te dve, da prosto dve boje budu samo na jelci ili i na aranžmanima također i da se uklapaju u vaš interijer. Znači, to je vrlo jednostavno napraviti, zato ja obraćam se ženama. I kažem, ako vam je recimo plavo ovo mebo, umesto ovako crveno, onda ćete ovakav, najlakše mi je tako da objasnim, mislim imate plavu-belu kombinaciju, onda ćete jednostavno uzeti onu ciglu, presjećenu na polu, to je ona poznata zelena cigla u kojoj se pravi ikebana, uzet ćete grančice od ove, kako se zove, jelke, i onda prvo što uradite, to je zabadate sa strane te, da kažem, grančice jelke. To je prvo što radite. Znači, i onda kad napravite jedan tako lep oblik, da li ćete da stavite tako da je na dužinu, da li ćete da stavite kruto već stvar vaše mašte, obavezno morate imati sveće, ovdje na sveće. A sad, ja sam, recimo, stavila ovde cvetove. Vi ne morate staviti cvetove, možete staviti kugle razne, baš u toj boji. I tako. Mislim, to je već stvar vaše mašte. Eto, ako ste zapamtili sve ove savete, uživat ćete u novogodišnjem posetu u svojim domovima i vaše kuće i stanovi bit će lepo okićeni. I mogu samo da kažem tu jednu završnu rečenicu, to je da svim mojim vernim gledaocima kojih ima poprilično, hvala vam puno na tome, želim srećnu 2017. godinu, naravno zaposlenima svim u studiju Betkota, ja je osjećam kao svoju kuću, iako nije, želim vam sve najlepše, želim vam mnogo lepšu 2017. nego što je bila 2016. i eto toliko od mene. Hvala. Vidimo se mi u 2017. Da. Zanimaće vas kakva je situacija na ulicama, pogotovo u centralnim, kada izađete iz Beograđanke. Da li negdje ima gužve eventualno? Upravo pogled sa vrha Beograđanke nam govori da nema nikakvih problema i da nema niti gužvi, niti zastoja, ali još jednom, nije meni teško da to ponavljam, vas upozoravam da vodite računa s obzirom na poledicu i na ovu temperaturu u minusu. Vodite računa, saobraćaj, držite odstojanje pre svega. Idemo uskoro i na najnovije vesti. Budite uz nas.